Danas je svima jasno da je fenomen zvani internet tu da ostane. Samo je pitanje kako ćete vi ovaj medij iskoristiti. Veliki broj biznismena je upravo preko interneta uspeo da dopre do potrošača, do kojih nikada ne bi mogao klasičnim kanalima, što zbog cene, što zbog nemogućnosti targetiranog oglašavanja. Upravo ovaj vid oglašavanja je idealan za kompanije na ograničenom budžetu koje prave svoje prve korake u internet marketingu. Mnogi vlasnici nisu studirali internet marketing, ne znaju ništa, ne znaju mnogo toga o marketingu, ali su veoma stručni u onome što je područje njihovog biznisa. I tu može da nastane jedna vrsta onako tihe jeze, kome sad da se obrate, kako to sami da rade. Činjenica jeste da za kontekstualno oglašavanje možete da probate bez da pre toga išta o tome znate. Znači, veoma je jednostavno napraviti oglas, dovoljno da odvojite budžet za PPC i da testirate kako kampanje u stvari funkcionišu. Ne morate da budete marketing ekspert, ne morate da znate ništa sem onoga šta vi hoćete poručite i kome se zapravo obraćate. E-Target je izuzetno jednostavan servis sa intuitivnim interfejsom. Proces registracije i odabira ključnih reči se može završiti za svega par minuta. Ipak, vrlo je bitno tačno definisati sopstveni posao kao i one ključne reči za koje mislite da su bitne vašim potencijalnim potrošačima. E-Target sistem je takav da je on zaista intuitivan i dosta toga se samo po sebi razume. Znači, dovoljno registrovati se, ući u sistem, on vas dalje sam vodi da pokrenete oglas kroz 3 jednostavna koraka, kroz koje odgovarate na pitanja i kampanja može da krene. Ono što je važno da u svakom momentu možete da zaustavite i da u svakom momentu možete napraviti izmene u vezi sa ključnim rečima ili tekstom oglasa. Druga stvar koju može da se uradi je da pronađete čoveka koji je zaista sposoban da napravi dobru kampanju. U poslednje vreme dosta novinara se jako dobro bavi PPC kampanjama. Postoje konsultanti koji su posvećeni isključivo upravljanju kampanjama na internetu i postoje ljudi koji se bave konsultingom u vezi sa oglašavanjem. Tako da oni su takođe jedna dobra stanica. A ukoliko je vaša firma velika i ukoliko vam treba neko ko će vam dati savete u vezi sa korišćenjem više marketinških kanala istovremeno, onda su agencije prava stvar. Agencije su te koje imaju iskustva sa mnogo klijenata, one koje znaju kako da poruku proguraju kroz više medija i na više tržišta. Ljudska bića su po prirodi radoznala. Upravo ovu osobinu treba iskoristiti kada tražite ključne reči za vašu kontekstualnu reklamu. Takođe, atraktivan proizvod ili dobra prezentacija isto su neophodni da bi neko kliknuo na link i pogledao vaš sajt. Jedna od stvari zašto male i srednje preduzeća ne uspevaju sa e-Target sistemom je što imaju proizvod koji nije ni malo drugačiji od konkurencije. Znači, potpuno je bespredmetno da se, recimo, reklamira kineska radnja sa ćoška. Znači, toga ima dovoljno u gradu, ima ih milion, ništa tu nije posebno i zapravo nemate šta da istaknete u oglasu. Onaj ko zna šta prodaje, onaj ko zna koje su njihove, kako kažemo, konkurentske prednosti, po čemu je bolji od konkurencije, onaj ko ima dobar web sajt, vrlo lako može da uspe. Mi naravno ne obećavamo uspeh, mi obećavamo mogućnost preko e-Targeta može se pokrene kampanja, a na vama je šta ćete sa posetiocima web sajta uraditi. Da li ćete im poslati prodajnu ponudu, newsletter, zadržati njihovu pažnju i na kraju prodati proizvod.